U devetom zadatku treba rešiti sistem kvadratnih jednačina od kojih je jedna jednačina homogena. Homogena je ova prva jednačina i ja ću odmah krenuti sa njom. Dakle, 4x na kvadrat minus 5xy plus y na kvadrat jednako je 0. Rastavit ćemo ovaj trinom na činioce tako što ćemo tražiti dva broja čiji je proizvod 4, 4 puta 1, a zbir minus 5. Očigledno su to minus 1 i minus 4, što znači da će prva zagrada biti x minus y, dok će u drugoj zagradi biti 4x minus y. Možete da proverite da je ovo ispravno rastavljanje polinoma na činioce. I odavde prosto dobijamo da je ili prva zagrada ili druga zagrada jednaka nuli, što znači ili je x jednako y, ili je s druge strane y jednako 4x. I ova rešenja ćemo ubaciti u drugu jednačinu. Dobijamo, dakle, ukoliko je x jednako y, tada dobijamo 2 umjesto x na kvadrat pisat ću y na kvadrat, plus y na kvadrat, minus 4y, minus 5y, plus 6 jednako 0. 3y na kvadrat, minus 9y, plus 6 jednako 0. Skratit ćemo sa 3 ovu kvadratnu jednačinu i dobijamo y na kvadrat, minus 3y, plus 2 jednako 0. Rešenja ove kvadratne jednačine su 1 i 2. Dakle, y je jednako 1 ili je y jednako 2. Kako znamo da je x jednako y, to znači da je u prvom slučaju x jednako 1, u drugom slučaju x jednako 2. Dakle, za sada imamo dva rešenja. Ovo će biti prvo rešenje, ovo će biti drugo rešenje našeg sistema. Ostalo je još da razmotrimo slučaj y jednako 4x. Ukoliko y jednako 4x, sada ćemo u ovoj drugoj jednačini umjesto y menjati 4x, dobijamo 2x na kvadrat plus, pa pisat ću u zagradi, 4x pa na kvadrat, minus 4x, minus 5 puta 4x, plus 6 jednako 0, 4x pa na kvadrat, to je 16x na kvadrat, i ovih 2 ukupno 18x na kvadrat, minus 20x, minus 4x, to je minus 24x, i plus 6 jednako 0. Ako podelimo jednačinu sa 6, dobijamo konačno kvadratnu 3x na kvadrat, minus 4x plus 1 jednako 0, i rešenja ove kvadratne jednačine su x jednako 1, odnosno x jednako 1 trećina. Nadam se da ne zamerate što ovo računam na pamet. Šta sad ovo znači? Ako je x jednako 1, y je tad jednako 4 puta 1, to je 4, a u drugom slučaju y je jednako 4 trećine. I ovo su rešenja 3 i 4. Dakle, kvadratna jednačina, odnosno sistem ovih kvadratnih jednačina, ima tačno 4 različita rešenja realna, što znači da je tačan odgovor pod B, broj rešenja je veći od 3. Hvala na pažnji, pozdrav!